Do nove 2022. godine ostalo je nešto manje od 3 sata. Zbog trenutne epidemijske situacije, organizovanog dočeka na gradskom trgu nije bilo. Atmosfera je standardna, svakodnevna, što bi se reklo. Znači, ljudi rade i na praznik, i za novogodišnje praznike i za božićne. Tako nam je delatnost da redovno iznosimo pre svega čvrsti komunalni otpad na celoj našoj teritoriji opštine Paraćin, a najviše što se tiče samog jezgra, odnosno našeg centra grada, tako da redovno iznosimo smeće da bi nam bio grad čist i uredan, pogotovo sada za praznike, i mi i sada za vikend, odnosno za praznik, vršimo pražnje kontejnera 2 puta dnevno, znači pre podne i u popodnevnoj smeni, i takođe idemo sa malim smećarem koji izbacuje kontejnere iz nekih nepristupačnih ulica. Takođe idemo i traktorom gde skupljamo takozvane džubrijere, gde se baca manje neki komunalni otpad, i u nedelju idemo jednom dnevno, znači smećarem, traktorom i malim smećarem, kako bi izbacili sav otpad koji će se zateći na ulicama. Zamolio bih građane na razumevanje. Ukoliko ne stignemo u nekom momentu na svim lokacijama da stignemo da izbacimo komunalni otpad, zato što su novogodišnji praznici, bit će više otpada, i eto, samo bih zamolio građane na razumevanje dok ne izbacimo sav otpad iz opštine. Šta biste poručili našim sugrađanima povodom predstojećih praznika? Pre svega bih im poželeo zdravlje, s obzirom na pandemiju koja je izazvao COVID virus, pre svega zdravlje, da bude 2022. godina uspešnija, i da veruju javnom komunalnom preduzeću, da ćemo se truditi da radimo mnogo više i bolje za naše građane. Tako, želim vam sve najbolje, da puno zdravlja, sreće, uspeha. Taj ne radi kod Vasića, ne znam što ne radi kod Vasića. Zato vidim koliko imamo čega. Koliko imamo čega. Dolazi izvora, koliko nam ostane. Jako je praznik, večeras je tu dežurna služba. U radionici preko puta u susednoj zgradi je dežurni monter koji dežura, mi imamo službu koja dežura 24 sata. Uvek je jedan u komandnoj sobi, monter se nalazi uvek neko u radionici, tako i ako se desi neki kvar na vodovodnoj mreži, mi reagujemo istog trenutka. Tako što se toga tiče, građani mogu na miru da slave, vode će biti, bit će, što se toga tiče, sigurni. Pripadnici policijske stanice Paraćin i noćas vredno rade. Policajci opšte nadležnosti i saobraćajni policajci su i večeras kao i svake druge noći na svojim radnim zadacima, kako bi naši sugrađani bezbedno dočekali novu godinu. Novogodišnja noć protiče mirno, nema prijavljenog kršenja javnog reda i mira, nema prijavljenih saobraćajnih nezgoda, a ovom prilikom apelujem na sve vozače da prilikom vožnje ne koriste i da ne voze pod uticajem alkohola ili nekih drugih
psihoaktivni substanci, kako ne bi ugrozili pre svega svoju bezbednost, a i bezbednost drugih učesnika u saobraćaju. Svima vama želim radosnu, zdravu i bezbednu Novu godinu. Ima pacijenata, to su uglavnom naši hronični pacijenti koji se javljaju zbog akutizacije svoje osnovne bolesti, znači srčani bolesnici, asmatičari, hipertoničari. Bilo je nekih povreda, ali kažem za sad nije bilo zbog pirotehnike i nadamo se da će tako da ostane, ali vidjet ćemo kako će biti do kraja noći. Kažem za sada mirno. Šta je ono što biste preporučili našim sugrađanima tokom ovih praznika kad je u pitanju hrana, alkohol i sve što ide uz to? Kažem, naravno, i mlađi i stariji, umereno konzumiranje, naročito alkohol, ali takođe i hrane, i ukoliko se konzumira alkohol, nikako vožnja. Poručila bih svima srećnu novu 2022. godinu, puno ljubavi i sreće i naročito pre svega zdravlja. Obilazimo naše dežurne službe, prvo smo obišli radnike koji radi javnom komunalnom preduzeću, vodovodu, nakon toga smo išli da obiđemo policijsku stanicu gde je dosta ljudi angažovano večeras zbog same proslave nove godine, tako da smo obišli ovde sada i hitnu pomoć, obićemo i vatrogasce, evo koji večeras imaju čak jednu intervenciju, nažalost svi su angažovani, svi zauzeti, ja im stvarno odajem veliko priznanje na njihovom angažovanju i u vremenu kada treba da se slavi, a ne da se radi. Mi smo hteli to da ispoštujemo, doneli smo i malo posluženja i osveženja, zaslužili su to, oni su uvek u neku ruku prisutni kao prva linija odbrane kada god se nešto loše dešava, pa i kada je ovako praznično raspoloženje. Tako da ja im se zahvaljujem puno i želim svima sreću novu godinu, svima želim puno zdravlja, sreće i uspeha u narednoj godini. Prvih 5 beba dobit će po 50.000 dinara, vidjet ćemo koliko će biti beba noćas rođeno ili već u narednih nekoliko dana, mi ćemo ih obići i uručiti svečano čekove na po 50.000 dinara. Čuo sam da ste bili angažovani večeras. Još uvek u toku intervencije. Još uvek u toku. Pripadnici vatrogasno-spasilačke jedinice u Paraćin, kao i svake noći, na svojim radnim mestima spremni su u svakom trenutku da se odazovu na poziv građana. Novogodišnje veče, nažalost, ne protiče mirno. Trenutno imamo intervenciju u selu Mirilovac. Radi se o požaru na građevinskom objektu, požaru kuće. Ekipe su na terenu, gase i očekujemo da će uskoro da se završi intervencija. Apelujemo na građane da ne koriste pirotehniku kako bi novogodišnji i božićni praznici prošli bezbedno i koristimo ovu priliku da svim našim sugrađanima čestitamo novogodišnje praznike. Nalazimo se ispred restorana Panorama. Ovaj ugostiteljski objekat jedan je od retkih u Paraćinu koji je organizovao doček nove 2022. godine, pa smo došli da proverimo kakva je atmosfera. Doživljaj divokaz pobede, korone, vakcinacija, ovde je sve po protokolu, svi smo vakcinisani, delimično, ali to je dokaz poštovanja prema državi. Sve je super, stvarno je i super atmosfera i muzika je odlična, sve je stvarno na
baš na ovogodišnjem veselom nivou, da kažem. Organizacije na nivou društva je dobro, svaka čas, prezadovoljni. Nova godina je protekla jako dobro, prodaja je bila odlična, pun kapacitet restorana smo prodali. Teška godina za ugostiteljstvo, za restorane, za naš posao, našu delatnost, ali borimo se kvalitetom, cenom i da održimo goste, znači u najboljem mogućem nivou. Zanemarit ću sve one loše stvari koje su se desile, sigurno ih je bilo, ali bitno je da smo svi zdravi, da smo srećni i da su da su se stvari onako poklopile, da kažem, na kraju godine kako treba. Pamtit ću je po jednom od najvećih bolesti koji su ikad bili u istoriji. Šteta je što je sad sve ovako, ali hvala Bogu, još uvijek se borimo sa time i ide na bolje i bit će bolje i nadam se najbolje. Pamtim je još po i dobrim uspesima mnogih ljudi, mnogim uspesima dobrih poslovnih partnera. Puno sreće, mnogo razumevanja, blagostanja, mnogo više druženja i sam kontakt među ljudima da se poboljša kao što je prebilo. Mnogo se to izgubilo verovatno zbog i samih situacija u zemlji, ali stvarno bih poželeo prvo mnogo zdravlja, svima zdravlje, a sve ostalo dođe samo. Zdravlje i sve ostalo dolazi samo po sebi. I sve najbolje, zdravlju, sreću i veselje. Da uživaju u životu i da se vesele. To je to. Svima želim najbolje zdravlje najpre. Sreću da, da su sreće sa svojom porodicom i sa svojom decom, pa sve će biti, jedno po jedno. Svima želim uspešnu novu godinu. Da su živi, zdravi, ništa. Sve najlepše u novoj godini, zdravlje, sreću, ostalo će biti. Ipak to znači 3 dana ili 2 dana.
Danas smo nešto priveli kraju za ovu godinu. Otprilike smo isto imali porođaj kao i prošle godine. Tu je malo manje, ali ne nešto drastično. I jako smo zadovoljni time da taj broj održimo. Znači, to je oko 430 porođaja. To je relativno za ovako malo porodilište fina jedna cifra, pošto imamo i komšije na 7 i na 20 i nešto kilometara u Jagodini, tako da u suštini smo zadovoljni tim broje porođenih. Ono što isto nas raduje da imamo sigurno više od 30% sa strane, to su znači od opštine Boljevac, opštine Ražanje okolina, opština Varvarin i okolina, opština Despotovac i okolina koji gravitiraju ka nama, i tako da znači taj broj od 430 nisu samo Paraćin i okolina, moramo računati znači da je trećina jedna sa strane. Što se tiče noći novogodišnja, eto, nismo imali tu priliku da se rodi jedan ili jedna nova sugrađanka, ali biće. Imamo već trudnicu koja je u pripremi za porođaj. Nešto smo danas obavili oko 5 sati, završili jedan porođaj i s time zaokružili ovu staru godinu koja nije baš bila ovako za sećanje lepo, ali se nadam da će ova 2022. da nam bude mnogo bolja, mnogo zdravija i da ćemo najzad moći da dišemo punim plućima i da živimo punim plućima. Ovogodišnji doček nove godine u Paraćinu protekao je u nešto mirnoj atmosferi. Radio televizija Kanal M želim vam srećnu novu godinu i božićne praznike.